Poštovani gledalci, počinje još jedno izdanje emisije Pet Friendly. Ja sam Snežana Nena Ivanović i mogu da vam kažem da će vam današnja emisija biti izuzetno interesantna. Veliki pozdrav za naše prijatelje Bajer i za opštinu Smederevska Palanka. Na samom početku razgovarali smo sa mladom, talentovanom i lepom slikarkom Minom Radović, koja nam je predstavila svog ljubimca. Pa da vidite kako je izgledao naš razgovor. Kako se to kaže u narodu, evo ja baš pravim uživanciju sa mojom prijateljicom Minom Radović, koja je inače naša mlada i poznata slikarka, ali pošto nam je ovo emisija Pet Friendly, u ovom izdanju predstavljamo Minu njen rad i njenu kucu Boni. Mina, da te pozdravim na početku i da te pitam, eto, od kada datira ljubav tvoje i Boni, ko je Boni uopšte i koliko ti ona znači? Boni je moj ljubimac, moja sestra, moj član porodice ravnopravni, i ta ljubav datira još od pre godinu i po dana, kada sam je dobila, kada imala 2 meseca samo. Do tada sam mislila da treba ja da uspostavljam pravila, međutim, Boni me je naučila da to baš i nije tako, da se dogovaramo oko svega i da je negde u nekom trenutku ona ta koja uspostavlja pravila. Tako da sve ono što sam razmišljala tokom ta 2 meseca pre nego što sam je dobila, kada mi je drug saopštio da ću dobiti psa, to zapravo se nije ostvarilo zato što je Boni uspostavila pravila. A šta je Boni po rasi? Boni je bišon, kovrđavi bišon. Moram da primetim da je Boni dosta ovako ozbiljan pas. Je li ona inače ozbiljna ili je sad ovako tako pred kamerama? A ne, samo je ozbiljna iz jednog razloga, zato što je navikla na apsolutnu slobodu. Sada ona kao prvo ne šeta s povodcem. Ja je pustim sa povodca, onda ona mene vodi u šetnju, ona mene izvodi, ne izvodim ja nju. Tako da ona se sad osjeća kao da je u nekoj kazni, zato što sedi ovdje, zato što treba da bude, da, lepa. A pritom ja se borim za to samo da ona bude zadovoljna. Ona je zadovoljna kad se igra po travi, kad se igra sa drugim psima, kada je musava, kada sama ide da istražuje. tako da sad sam je rekla, Boni, moraš da budeš lepa i mirna. Da predstavimo i ovaj Ratka Božović i Marijane Rajić, Tragovima moga psa knjigu. Evo sad ćemo da vam pokažemo kako to izgleda. Evo, u ovoj knjizi između mnogih koji su predstavili priču sa svojim psom jeste i Mina Radović i njena kuca Boni. Dakle, reci mi, Mina, o čemu si ti pričala ovde u knjizi? Kakve dogodovštine je ovde? U trenutku kada je nastajala ova knjiga, mene je okrenuo profesor Ratko Božović i rekao mi je, spremamo, bliži se kraju, 7. izdanje knjige Tragovima moga psa, i samo mi je rekao, brzo napiši mi nešto o Boni. I on je rekao, samo ti stavi nešto, stavi ono što osjećaš. I zaista sam to uradila. Moram sad da iskoristim priliku i da te pitam deo, naravno, o tebi i o tvojoj profesiji, o slikarstvu. Ja, eto, radim, konstantno radim, ulazim u moj prostor svako jutro, radim do uveče, u nadi da mi ništa neće preseći dan. Dokle sam stigla, ne znam, znam samo da radim i da želim još da radim. Dogovaram se oko raznih izložbi, eto, sad ova je trenutno dogovorena 30. juna u Kotoru i raduje me, to je Galerija Solidarnost, juče je baš održana grupna izložba mladih umetnika i umetnika uopšte iz Srbije u Trstu. Tu je bio jedan od mojih radova, tačnije mislim čak i 2 moja rada. Da li je Boni tvoja večita inspiracija? Apsolutno, ona ima svoje radno vreme u trenutku kada su moja mama i moja sestra na poslu. Ona ide sa mnom u atelje i ona aktivno radi. Si isprlja nekad? Isprlja se i moji lude od toga i zbog toga, zato što nije baš preporučljivo svaki dan da kupam psa. Tako da ima svoje radno vreme koje je od negde 9 sati ujutro kad ja dođem u atelje pa do 4 dok se moji ne vrate. Ja tada ostajem, a ona odlazi kući pa dalje u šetnju.
Ne nalazimo se na Tari ili na Zlatiboru, nalazimo se na domak Beograda u Surčinu i imamo priliku da posetimo gospodina Sašu Milanovića i njegovu prelepu i odgajivačnicu, a i boravak za kuce. E sad da krenemo onako od početka. Koliko ljubavi je bilo neophodno da se ovaj prostor ovako uradi? Kako kažu možda oni koji ne vole kuce, samo za pse, da ovako bude divno, lepše nego za ljude možda. U principu nije teško kad nešto puno volite, a gledali smo da napravimo prostor u kome ćemo da radimo i boravimo i da se družimo sa psima i kako mi volimo da nama bude lepo, tako isto volimo da i psima bude lepo. Znači, akcenat je da ti uslovi budu što kvalitetniji kako za nas, tako i za pse. Tako da nije teško kad se nešto voli, zahteva puno rada, puno odricanja, ali konačan rezultat je odličan, super. Zaista izgleda nestvarno, onako kad se priđe imaju gledalci priliku da vide naše pokrivanja. E sad, vi ste zvanična odgajivačnica afričkog mastifa. Koliko je uopšte ta vrsta pasa zastupljena kod nas u Srbiji? Tako, mi smo odgajivačnica molskih rasa pasa. Između ostalog smo odgajivačnica južnoafričkog mastifa, takozvanog burbula ili bojer bojala, kako ga zovu. To je, znači, jako retka rasa kod nas. Mi smo imali eto tu sreću da nam je prijatelj pre nekih 7-8 godina iz Južne Afrike doneo prvog psa. Tako smo ga zavoleli. Nakon toga smo uvezli još neke pse i tako je krenulo da se malo ozbiljnije bavimo tom rasom na našim prostorima. Vi ste glavni alfa ovde, je li tako? Pazite, svi mi koji smo ovde u sklopu odgajivačnice, svi koji vodimo računa i brigu o psima koji se nalaze ovde, smo alfa, naravno. Znači, svi psi moraju da budu poslušni, svaki pas mora da bude pratilac naš, da tako kažemo. Tako da, da, alfa. Dakle, kada uđemo onako u prvi plan, vidimo vaše afričke mastife. Videli smo i napulskog mastifa i jednog rottweilera, dakle da kažem to su ti vaši pratioci ovde na vašem lepom imanju. A pozadi su naravno i mesta za čuvanje pasa, to jest za boravak. E sad, koliko kod nas ljudi uopšte, da kažem, uzimaju tu uslugu čuvanja psa, da li na dan ili na dva dana, da li se ta kultura razvila uopšte? Jeste, razvila se. To je počelo tako što su naši prijatelji neki kad su trebali negde da otputuju, da li poslom, da li na odmor, kad su videli kako to kod nas izgleda, daj molim te, jel mogu da ostavim psa kod tebe, tebi verujem, ovde je predivno ono, i onda smo ajde u sklopu odgajivačnice, kad su nam kapaciteti dozvoljavali, tako prihvatali pse da, na čuvanje. Onda je to preraslo u nešto ozbiljnije, tako da raste kultura ostavljanja pasa, zato što uglavnom velike pse, malo ozbiljnije pse, to ne možete ni da ostavite kući u dvorištu da vam komšija hrani, pazi, čuva. Ovde ćete dobiti kompletnu uslugu. Što se psa tiče, pas neće osetiti odsustvo vlasnika, dobit će brigu, ljubav, pažnju, idealne uslove za držanje, tako da raste. Jel vi to sve sami postižete ili imate neku pomoć? Ima nas tu više koji se bavimo sa psima u odgajivačnici. Recimo da sam ja onaj koji vodi sve to, tako da nisam jedini, naravno, ovo jedan čovjek ne može da podnese ovoliko posla i ovoliko obaveza, ali recimo da sam ja taj koji vodi računa da sve to bude kako treba. Dakle, u divnoj prirodi, zelenilo, izuzetno čisto, s obzirom na to da su i psi, pogotovo veliki psi, da kažemo, stanovnici prosto ovog imanja. I ono što je bitno jeste i hrana Happy Dog, koja je zadužena i za one koji ovde dođu na boravak, a uopšte i za vaše mastife koji su tu. Ovo vas mi pretpostavljam čini 150% srećnim čovekom, je li tako? Apsolutno, znači apsolutno. Radim ono što volim, volim ono što radim. Neizmernu ljubav dajem psima, psi mi neizmernu ljubav vraćaju. Tako da
sa te strane sam apsolutno ispunjen čovjek. Kako da vas kontaktiraju naši gledaoci ukoliko su zaintrigirani ovom priču? Znači, naš e-mail je odperpera@yahoo.com. Dakle, kada dođete u Surčin, pomislite da je to možda neko odmaralište za ljude, ne. To je odgajivačnica za pse, kao što ste čuli, južnoafričke maslife i boravak za možda baš vašeg kućnog ljubimca. I u ovom izdanju emisije Pet Friendly razgovarali smo sa Huse nutricionistom Dejanom, koji nam je ispričao nešto više o brigi o starijim psima. Pa da vidimo šta nam je to Deki preporučio ovoga puta. Emisija Pet Friendly, Splav Savana, koja je takođe Pet Friendly. Sa nama je nutricionista Dejan iz Husea. Dejane, današnja tema je briga o starijim psima. Kako brinuti o psima u seniorskoj dobi? Pozdrav vama i vašim gledalcima. Danas ćemo iskoristiti priliku da obratimo pažnju na kuce koje su dostigle seniorsku dobu, odnosno koje su starije. Prosto, provodeći više godina sa vašim psom, naučili ste njegove navike i obaveze. Međutim, kuce kada dođu u tu stariju dob, neke od tih navika treba i opet prilagoditi, odnosno promeniti. Naši psi stare, kako da se ponašamo? Pa pre svega, prvo ne treba paničiti. To je broj jedan. Broj dva je navike, šetnje i redovne obaveze oko psa treba zadržati, jer to kuci godi. Ukoliko dođe do nekih naglih promjena, svakako treba obratiti se veterinaru za neki dodatni savjet. Ono što mi kucama možemo da pomognemo jeste da im prilagodimo tu šetnju bez neke pretjerane aktivnosti. Opet, ako smatrate da vam treba dodatan savjet, opet možete sve sa vašim veterinarom. A kako je možemo učiniti život kvalitetnijim kada ostare? Pa kao što sam malo pre rekao, oni kad dostignu tu dob, prosto i sami ćete primetiti, sporije se kreću, manje im je aktivnosti, treba im prilagoditi jednostavno i mjesto gdje spavaju. Ako je to bio neki krevetić sa naslonom, taj naslon treba otkloniti da bi im bilo lakše da legnu i da ustanu. Igračke treba opet prilagoditi da budu mekše. I tako, u principu, sve ono što im predstavlja neku napor, treba im to ublažiti. A da li treba prilagoditi hranu starim psima? Svakako. Hrana je prvenstveno nešto što ljudi treba prvenstveno da obrate pažnju, kao i kod nas ljudi. Kada dođu tu seniorsku dob, samim tim što se kuce slabije kreću da pate od artritisa, odnosno zglobovi da stradaju. Hrana svakako treba da bude visoko kvalitetna, da sadrži visoko kvalitetni protein, da bude super premium hrana. I Huse u svojoj paleti ima Huse senior hranu, koja pre svega ima hondroitin glukozamin, koji je sastavni deo zgloba i koji potpomaže ublažavanju bola i obnavljanju hrskavice. Tu su taurin, koji je vitamin za srce, također omega 3 i omega 6 masne kiseline za dlaku. I ono što kuce u starijoj dobi, samim tim što se slabije kreću, treba obratiti pažnju, a to je i procenat masti koji on unose. Također hrana sa niskim procentom masti i jednostavno hrana je nešto što je neophodno da se promeni i da se prilagodi kako bi kuca što kvalitetnije živela i što duže. Na kraju, koji je savjet vlasnicima pasa? Pa savjet svim vlasnicima je, pored ljubavi koju im pružate, nemojte im uskraćivati šetnju, nemojte im uskraćivati igru. Oni i dalje su aktivni, obratite pažnju na ishranu,
i jednostavno to će vam omogućiti jedno vreme kvalitetno da provedete, da kažem, što duže sa vašim ljubimcem. Dejane, hvala vama i vašem ljubimci Žiki što smo podelili ovaj divan dan. Hvala vam puno, Dejane. Hvala vama. Prijetno. Davno živeli su buve, krpelji i komarci. Ali mi smo pronašli Advantix, koji štiti od parazita i smanjuje rizik od krpeljske groznice i lajšmanioze. Advantix je veterinarski lek. Pre upotrebe detaljno proučite uput po indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa vašim veterinarom. Poštovani gledalac, naš današnji gost je diplomirani veterinar Srđan Milentijević. On je u nekoliko navrata u saradnji sa predškolskim i školskim ustanovama na teritoriji opština Vračar i Obrenovac podučavao decu o komunikaciji sa psima lutalicama, sa ciljem da se deca nauče kako da se zaštite od mogućeg agresivnog delovanja pasa lutalica. Srđane, recite nam šta odrasli treba da znaju o ponašanju svojih pasa? Ono što treba da znaju da štene treba da boravi u svom leglu do najbolje do puna dva meseca, pa tek onda da se preuzme od strane vlasnika, jer do tada treba dosta da nauče od svoje majke, od svojih braća i sestara u leglu, a sve će im to kasnije koristiti. Na koji način vlasnik bi trebao da se ponaša prema psu da bi se pas bolje adaptirao na njega? Odnos treba da protekne u jednoj pozitivnoj atmosferi uz nagrađivanje. Pas treba da nauči da sluša svog vlasnika i da za to dobija nagradu u vidu hrane, maženja, reči, igre, a takođe ono što je jako bitno, to znači da se na pravi način treba pas da se na pravi način sankcioniše ako nešto ne uradi kako treba. Ako nešto ne uradi kako treba, kako ga treba sankcionisati? Evo ovako, tu ne postoji neki univerzalni način za svaki vid nepoželjnog ponašanja pasa. Najbolje bi bilo prevencija, znači da ne dođe do tog. Ako znamo šta je okidač, šta u stvari dovodi do takvog ponašanja, onda pre nego što nastupi ta dejstvo tog okidača, ili se smiri pas ili se preusmeri njegova pažnja. A jedan od načina kad se već to desi je da se pas opomene jednom kratkom reči i da se posle toga neko kratko vreme ignoriše, ali nikako ne treba povezati tu reč opomene sa imenom psa, odnosno izgovoriti jedno i drugo, jer onda pas može da veže svoje ime za neku negativnu situaciju. Da li treba šetati pse koji borave u dvorištu? Apsolutno, treba šetati, znači svaki pas ima potrebu za slobodom i za istraživanjem okoline. Ako pogledamo pse lutalice, oni imaju neku svoju teritoriju, ali stalno, povremeno je napuštaju i vraćaju se. To je prirodni način kako funkcioniš u psi. Šta je psu najvažnije? Najvažnije su tri stvari: pažnja, pažnja i samo pažnja. Preko pažnje dobijaju sve što im treba, i hranu, i fizički kontakt, i reči, i emocije od svojih vlasnika. Znači, čak i kad je pažnja propraćena kad je u nekom negativnom kontekstu, i tad privlači pažnju psa, i čak će pas i ponavljati određene radnje, čak i ako se neadekvatno kazni. Naravno, mi smo pričali o adekvatno kažnjavanju, sad ako se neadekvatno kazni, onda može da ponovi to ponašanje, samo da bi pridobio našu pažnju. A koliko su bitne ljudske emocije prema psima? Pa, svi mi znamo da kada je čovjek srećan, da nema srećnijeg stvorenja od njegovog psa, a isto tako i kada je čovjek tužan, negativno utiču na ponašanje psa. Znači da nemamo prava da osjećamo slabost dok su psi u našoj okolini. Naravno da imamo pravo da osjećamo slabost. Psi nas samo podsjećaju da stalno treba da se vratimo u stanje, znači, smirenja i stabilnosti.
a onda oni nama pružaju svoj maksimum, ali oni nama uvek daju više od toga. Kome treba vlasnici da se obrate u slučaju da imaju problem sa psom koji ne može da se reši? U slučaju da postoji neki problem u ponašanju, vlasnici treba da se obrate dreseru ili licu koje se bavi behavioralnom terapijom, to je izmenom ponašanja. Taj način je da protekne u apsolutno pozitivnoj atmosferi. Srđane, hvala vam puno. A vi, dragi gledaoci, u slučaju da imate neki problem sa vašim kućnim ljubimcem, možete se obratiti našem kinološkom društvu Novi Beograd. Veliki pozdrav! Pričati jednu priču. Nekada davno živeli su paraziti, veoma zli, buve, krpelji i komarci. I oni su mogli da prenesu bolesti. Ali mi smo pronašli Advantix, koji odbija insekte i tako štiti od parazita i smanjuje rizik od pojave bolesti kao što su krpeljska groznica i lajšmanioza. Advantix. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo, indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa vašim veterinarom. Svi znamo za mrske neprijatelje naših ljubimaca, koji se zovu krpelji, komarci, zaštitu od svih insekata. Koliko je tačno, a možda i pomodarstvo, novi hit nauke, s obzirom na to, na primjer, da su komarci vekovima prisutni u istoj sezoni kod nas, a da ranije nije bilo pomena da oni prenose smrtonosne bolesti naših kućnih ljubimaca. Tačno da smo ranije obraćali više pažnje na buve i krpelje, a da posljednjih godina postoji jako puno govora o dirofilari. Komarci jesu bili prisutni na našim predelima, međutim, ta vrsta komaraca koja prenosi ovu bolest nije bila prisutna i znači, mogu pouzdano da potvrdim da nije pomodarstvo, nego je posljedica pojava oboljenja srčani crv, je posljedica migracije ove populacije i na našim područjima. Kada kažemo dakle bolesti, srčani crv je jedna od bolesti koje su ljubimci izloženi kada pričamo o buvama i komarcima. Da, srčani crv je jedna od bolesti kojima su kućni ljubimci izloženi. Druga bolest u smislu prenošenja od strane muva jeste telazija, koja je isto tako što bi popularno nazvali crv. Sada bih molila više pažnje da posvetim srčanom crvu, zato što ukoliko se ne primeti na vreme, ljubimac može idući. Srčani crv jeste opasna bolest ukoliko se ili ne primeti ili ne interveniše na vreme. Kao što sam rekla, najbolje je da se izvrši preventiva protiv ujeda komarca, u slučaju srčanog crva protiv ujeda komarca, to se vrši antiektoparaziticima koji deluju protiv komaraca. U tom stadijumu sprečavamo ujed komarca kojim se unosi srčani crv u obliku larve u krvotok. E sad, da bi to malo bolje razumeli, prikazat ću vam na ovoj šemi kako se razvija srčani crv. Kao što smo rekli, najbolje je izvršiti preventivo da ne dođe do ujeda komarca. Onog trenutka kad komarac ujede životinju u krvotok, kad infestirani komarac naravno ujede životinju, u krvotok ulazi parazit i razvija se u formu mikrofilarije. Mikrofilarija kruži manjim krvnim sudovima i ona se u tom obliku larve koji se zove mikrofilarija, ona se zadržava u manjim krvnim sudovima do 6 mjeseci. Kasnije se nakon perioda od 6 mjeseci ta larva, toj larvi je toliko otprilike potrebno do 6 mjeseci da se razvije u odrasli oblik koji se razvija u većim krvnim sudovima
i u srčanom mišiću i taj razvojni oblik se zove dirofilarija, to su ženke srčanog crva koje se nakupljaju u većim krvnim sudovima i u srčanom mišiću. I ukoliko se i tu isto postoji mogućnost intervencije do određenog stadijuma, do potpunog začepljenja krvnih sudova ili tamponade tog srčanog mišića, začepljenja određenih delova srčanog mišića, tako da tu onda u tom stadijumu već može dovesti do smrtnog ishoda. Najbolje, kao što sam rekla, izvršiti preventivu na nivou da ne dođe do ujeda komarca. U onom trenutku kada dođe, ako dođe već do ujeda komarca infestiranog ovim parazitom, u stadijumu mikrofilarije se isto može dejstvovati vrlo efikasno i sa kraćim i bezazlenim terapijama. Koliko je to vreme? To je do 6 meseci, praktično do 4 meseca, mi savjetujemo, mi pretpostavljamo da je to do 4-5 meseci, ali naravno knjige pišu da je to do 6 meseci od ujeda komarca do razvoja odraslog oblika. Tu se može delovati kraćom terapijom i manje invazivnim lekovima. Kada već dođe do razvoja u obliku odrasle ženke koja se nalazi u velikim krvnim sudovima i u srčanoj šupljini. Stigli smo do samog kraja današnjeg izdanja emisije Pet Friendly. Ukoliko imate primetbe ili pohvale, pišite na našu mail adresu, na mail adresu Kinološkog društva Novi Beograd ili na naš dobro poznat broj telefona, upravo vidite dole. Naše emisije možete potražiti na YouTube kanalu. Mi se još jednom zahvaljujemo opštini Smederevska Palanka i ono što želimo da vam poručimo jeste da čuvate svoje kućne ljubimce. Sve najbolje i prijatno!